I čao ljudi, danas ćemo igrati Counter Strike. Idemo da samo, sad ćemo snimati Counter Strike, samo da čekamo ovoga. Idemo, bit ćemo ovaj City Forces, ne volim. Ovo je ta veste, mrzim brate, bit će ovaj lik, idemo da svi, dobro. Aj, dobro, a sada imam samo 800 kada, ne vez, dobro, jebi ga, sad ćemo prošovat na pištolj, idemo ljudi moji sad. Sad nikad, idemo sad da čekaj. Ubi ga. Tako je bre. Tako je, idemo. Tam vidio sam jednog. Ovdje je bug, nekako se nema sad. Dobro da se pazimo. Čekaj, sad se ovdje pucaju. Imao tamo nekog, a? Alo, ne! Ubi ga! Jao, da smo bili puni metkovi. Kako bi to odvalio? A ne bi imao šans. Ali nisam metko. Ajde bre, 3 na 1. Idemo, ajde. 3 na 1 bukvalno. Samo ovaj ostao. Ne, dvojica. Možemo 3 na 2. Dobre. Dobro. Gle, bukvalno sve u isto vrijeme. Ajde, molite, ajde. Bombu. Tako je, bre. Bombu si tako. Idemo, sad možemo vidjeti. Ovo. I ove municije. Idemo, ljudi moji, govi. Čekaj. Ajde. Dobre. Kako sam ga kupio. O, tu ima puno, ja mislim. Ja mislim da tu ima, previše. Ajmo sada. Čekaj. Ima tamo nekog. Čekaj, čučam. Možda proći. Vidim da mi... Ko će ko nas upravo? Pa dobre, pobjedili smo. Ovdje ćemo još malo, koliko sad ima municije, sam malo potrošeno ovoga, znači. Ali dobro. Idemo, ne, nisam htio pokušljivati, stisnuo u dugme. Kako me lik, brate, mi je u glavu strefio, sigurno imao snajper, nije ovo snajper, ovo je na pumpalice, šta je već. Da, pojem. Tako nešto, idemo. Da vidim. Gledimo i bukvalno 2-0. Ajde, vrate. Jao, pucim se. Jej. Ubi ga. Jao. 4 na 1. Dvojicu su oni. Evo će to moći kako budem. Evo što sam budem. Jokis. Gledaj ovo. Fuck. Ovo ima još jednog. Ajde, ubi ga bre. Šansta još jedna. Nije dvojica. Čekaj, koliko je stalo. Dvojica. Koliko je ovo? Dvojica? A, ubije se.
Nije bilo dvojice. Ovo, brate, možda su mene sve dvojice svoje. Ljudi moji, idemo u ovo. Uleto ovo, ove u municiju i idemo na nove dane i novo sve. Sve je novo. Čekaj. Vidim jedno, vidim. Beži bre, budalo. Jo. Kuku majko. Majko, jo. Sam vidim i imam bro, čekaj. Jao, gledaj šta ovaj... Opet ovi glupi teroristi povjerili. Sad ćete vidjeti. Čekaj. Idemo... O bre, bez mene se... Sram vas bilo. Čekaj. Ovo je municiju. Nećem da pođem iz municije. Ono... Nestane me ubio. To bi bila žešće kako se reći. Čekaj. Evo tamo. Ne što ono ovaj sniper. Evo došli ih. Dobre. Sad ćete vidjeti. Ajmo dalje, pojavite se. Mislim da ovako dođe. Sad me ubije. Ajde. Sad će da ne dođe. Kako ovo je najjači, brate, nema ko se čuje. Ajde više budale jedne. I pička se plaše. Sad ćete vidjeti. Sve to da se kažem ja njima. Sad ćete vidjeti i onda mene ubiju. To je bilo ono. To bre, pobjeda je naš. Ajmo bre, pobjeda je naša. U svom najveću uniciju, malu uniciju smo za dobro. Ovo da je bitno da kažem tako. Ajmo sad dođe. Ne. Ne mogu se pojaviti na tri baš. Ajmo momci. Čekaj, neće ovdje nikada. Ja sam pošla, je dvojica bukvalno. Stojite. Bježi. A nema ih. Koji se uplašili buku. Ja mislim to onaj. Nema nikog. Jamo, bježmo. Bomba. Ja ću bre to da radim. Čekaj ti dok se potpuno do ovoga. Ne! Gdje? Ovo nisu gdje. A šta je? Dobre! A ja ću za to vam ušao. Idem kod vi mama. Ja sam gubijem. Dobre. I ljudi, pošto sad da mi ovo...